da prođe sa što manje invazivnim tretmanima. Međutim, ukoliko je takva situacija da ne može da se uradi, znači ja ne mogu da mu stavim filere pa da ispravim kesice na vilici i da podignem obrazi. Možda može malo, ali ukoliko postoji indikacija, onda predlažemo facelifting. I sada imamo facelifting takvo, tu su sad nove tehnike, takve, gde, pošto znamo da tkivo, pod uticajem zemljene teže gravitacije, se spušta put dole, sad mi radimo face na taj način da tkivo, bukvalno, podižemo, dakle, sad put gore. Svaki facelifting gledamo da bude apsolutno antigravitacioni. To je rezultat i to je sad ključ da sutradan dobijemo prirodan izgled pacijenta, samo znatno podmlađen. A ranije se nekad više taj vektor stezanja bio kost ili bio je put pozadi, a onda dobijemo ono smešno izduženo lice, takozvane joker face, tako da. A kad uradite facelifting, kad mora ponovo pacijentu da dođe? Mi nikad facelifting se uradi i kažemo da je to trajna metoda, da je intervencija traje. Ne kažemo 2-5 godina, ali mi nikad proces starenja ne zaključujemo. Pacijent stari i dalje. Samo ako bi sad slikali njega pre, znači sa 40 godina, zapravo uradio lifting ima svog brata blizanca, ajde tako da napravimo jednu, da animiramo, da objasnimo pacijent, ima svog brata blizanca, jedan je u 40 radio facelifting, drugi nije. I sad dođe 50 godina i ovaj što radio facelifting je ostario, ali ovaj što nije radio je pak mnogo stariji nego ovaj pacijent. Iz tog razloga kažemo da je to metoda koja je sigurno trajna. Dalje, rezovi se prave tako da ožiljak bude skriven znači najpre u liniji kose, na ovom prelazu ovde između kose i obraza, slepočnica, pa onda ide ispred uva i nešto nekad se završava tu, a nekad mora da, ukoliko postoji veća potreba za zatezanjem vrata, onda rezovi idu i iza uva. Oporavak, kažemo, kod mene posle operacije faceliftinga je otprilike to oko 3 nedelje. Posle 10 dana skidamo konce, u prvih tih 7-8 dana budu neki otoci nešto. Nekad budu otoci malo izraženiji, nekad budu totalno, što se kaže, u toj meri da pacijent praktično neposredno posle intervencije sutra dan prekosutra može da se šeta već da izađe što se kaže napolje među prijatelje. A oporavak je oko 3 nedelje i pravi rezultat vidimo opet posle tih nekih mesec dana. Budu zadovoljni, budu prezadovoljni. A da vas pitam sad ovako nešto, šta vi najviše volite da radite? Pa da vam kažem, sigurno imate nešto što... Jeste, estetski hirurg bilo bi mnogo skupo da se bavi samo jednom vrstom operacije. Dakle, svaki estetski hirurg, kažemo, radi skoro sve operacije iz estetske hirurgije. Dakle, radi nos, radi dojke, radi liposukciju. Dakle, radimo čitav taj dijapazon, ali nekad, upravo ste, nešto više volim, nešto manje. Sad, kad kažemo operacije, na primjer, na telu, sad, pošto sve operacije na telu mogu na neki, mora se, opet da se ogradim, mora da se uradi izvanredno, znači pacijent mora da bude zadovoljan, ali opet, kad se desi neki ožiljak, nešto, neko čudo, opet tu nezadovoljstvo pacijenta nije toliko izraženo, jer može se nosi može se prekrije nekom majicom, košuljom, na neki način, ali svaki ožiljak na licu, a to što je lice otkriveno, čovjek ne može da nosi masku, svaki ožiljak na licu ima veliku težinu. I, znači, svaka operacija na licu mora da se koncipira tako da posle operacije pacijent izgleda bolje nego što je bio pre operacije, a da taj ožiljak sakrijemo u neke linije, u neke bore, da ga sakrijemo da se, znači, on sutradan bude što manje upadljiv. Se praktično ne vidi koliko to može da se uradi. Diplomatski ste mi odgovorili, moram da vam kažem. Ja sad ću opet da vas pitam nešto na samom kraju emisije. Šta mislite o kavitaciji?
Mislim, ne očekujem da sada, vi niste protiv bilo čega, pa onda, odnosno, niste protiv, niste lekar koji inače protiv ovoga ili protiv onoga, ali me interesuje šta stvarno mislite. Vidite, ovako, to je jedna metoda koja, ja nisam pratio pacijente koji su radili, znači vidio sam ih pre kavitacije, pa se i posle. Ja se zbilja time ne bavim. Imao sam pacijente koji su odlikovani na liposukciju, a imali su tretmane kavitacijom. Iz njihovog razgovora pretpostavljam da je tu učinak skroman, odnosno minimalan, ali opet sve intervencije koje mogu da se radi bilo gde, na bilo koji način, može bilo ko da ih radi, imaju mnogo manju težinu i mnogo manji učinak nego intervencije koje radi plastični hirurg i koje se radi u ozbiljnim uslovima u operacionoj sali. Ja kad uradim, pošto kavitacija može kažemo kao pandan liposukcije, ja kad uradim liposukciju, otopim, usisam masnu tkivu, usisam litar i po, 2-3 litra, to se odmah vidi. A kavitacija, nešto se uradi, pa sad će to se desi poboljšanje. Mislim da učinak nije... Da zaključimo ipak. Dragi muškarci, ako pijete pivo, ne gine vam liposukcija, je tako? Ili vežba i stavi rajfešlos na usta. Hvala vam, zaista ste sagovornik sjajan kao i do sada, a pratit ćemo moj izgled, kao i do sada. A ja bih vas sada ipak zamolila da nas pustite malo da pokažemo i kamerom kako izgleda i operaciona sala i vaš apartman. Idemo sad dalje da mi prolazimo kroz... Navikli ste da radimo emisiju u operacionoj sali, a ja sam naravno sada napravila jedan drugačiji koncept, ali moramo ipak da zavirimo. Inače ovde, dok nam doktor ne pokaže operacionu salu, ovde su divni apartmani za smeštaj pacijenata i ne zvuči kao reklama, zvuči kao jedna preporuka gde ćete da se osjećate sjajni i gde ćete da sačekate svoj novi izgled. Ja bih sad pitala mog kolegu kamermana kako mu se sviđa, ali će verovatno samo da klima glavom. Zapravo su sve uradili da se osjeća ovde žena opušteno i da bude potpuno komfortno i se opet vrati, pretpostavljam. Ima i ovde nešto. Da, još jedna mali apartmančić za oporavak pacijenata. Ja sam morala da zamolim da snimili smo to. Evo nas. Izvolite, dragi gledaoci. Ovde legnete, nije ništa strašno, ležala ja. Malo gledate ovo gore. Malo spavate. Da, jedna divna, prava operaciona sala koja ne treba da izaziva nikakav strah, zato što iz ove operacione sale izlazite zdravi, naravno, morali ste takvi da uđete, ali sigurno zadovoljniji izgled. Danas ćemo, dragi gledaoci, pričati o jednom kamenu koji faktički izumire, odnosno nestaje iz prirode. Zove se malahit. Malahit je karakteristično zelene boje sa fantastičnim svetlo i tamnim prelivima i prugama. On je koncentrične svetle i tamne pruge koje ima su nekako savijene u rozete i, kažem, vrlo su karakteristični, vrlo su specifični i po tome je malahit i poznat. I čak ljudi određenu vrstu zelene boje zovu malahit zelena. Može biti svih veličina, često kotrljan ili poliran. Lako se nalazi kada se nađe, odnosno do juče je bio faktički lako dostupan, ali sada ga više ili svega manje ima u prirodi, u prirodnom obliku, te postoji velika količina imitacije i zato vodite računa kada kupujete malahit. Inače je u našem susedstvu nekada malahit eksploatisan u Rumuniji ili recimo imala ga i u Italiji, Rusija, Srednji istok i Republika Kongo, a najkvalitetniji malahit se mogao dobiti iz Zambije. Malahit je snažan kamen, ali zahteva da se sa njim postupa pažljivo. Najbolje je koristiti ga pod nadzorom kvalifikovanog kristaloterapeuta jer ima jedno čudno dejstvo i čudnu vibraciju na kompletne sve čakre. Toksičan je i sme da se koristi samo u svom poliranom obliku. Znači, nikada nemojte malahit koristiti prirodan. Isključivo se nosi s polja, ne pije se eliksir od malahita.
ali se na ostale čakre može delovati indirektnom metodom tako što ćete malahit spustiti u vodu sa izvora, a zatim ćete tu posudu sa vodom držati u drugoj posudi u kojoj takođe imate vodu da bi malahit svoje vrlo kvalitetno i vrlo pozitivno energetsko zračenje mogao da prenese na veću količinu vode, a da ne bude direktno u njoj i da biste ga na taj način mogli kasnije da aplikujete na svoju kožu ili da ga pijete. Neki ljudi veruju da malahit još evoluira i da će biti jedan od najvažnijih isceljujućih kamenja novog milenijuma. Malahit je već sada značajan zaštitni kamen, lako apsorbuje negativnu energiju i zagađivače, sakupljajući ih iz atmosfere i iz tela. Trebalo bi da se čisti pre i posle upotrebe stavljanjem na sunce na grozdu kvarca i nemojte malahit držati na soli jer može da se njegova površina na taj način ošteti. Malahit upija plutonijumsko zagađenje, štiti od svih vrsta radijacije i često se koristi tamo gde ima puno radioaktivnog zračenja. Trebalo bi da postoji u domu svakoga ko živi blizu nuklearnog ili prirodnog izvora radijacije. Takođe čisti elektromagnetno zagađenje i isceljuje zemljinu energiju. Veoma je blizak prirodi i silama deva, kažu stare legende. Ovaj kamen čisti i aktivira čakre i povezuje sa duhovnim vođstvom. Na srcu donosi ravnotežu i harmoniju, otvara srce bezuslevne ljubavi. Međutim, malahit je ipak poznat kao kamen za rađanje, odnosno kamen koji se najčešće koristi da bi se umanjili porođajni bolovi i da bi se na neki način olakšalo samoj porodilji i bebi da dođe na svet. To je jedno njegovo najpoznatije značenje. Drugo značenje je malahit je kamen koji uklanja strah. I to strah od letenja ili od visina, pa se često koristi kod ljudi koji imaju strah od aviona. On je kamen preobražaja, život se mnogo intenzivnije živi pod uticajem ovog avanturističkog kamena koji podržava preuzimanje rizika i daje hrabrost da se u životu što promeni. Nemilosrdno ukazuje na ono što blokira vaš duhovni rast. Ovaj kamen razvija saosećanje sa drugim ljudima, pokazujući vam kako bi bilo naći se na njihovom mestu. Ublažava stidljivost i podržava prijateljstvo. Mentalno malahit seže do korena problema i noseći malahit možete vrlo lako da dođete do spoznaje šta ne valja pa to i da promenite. On je izuzetno prilagodljiv isceljujući kamen, posebno je koristan za grčeve, tako da ga valja koristiti kod menstrualnih tegoba. Inače ga žene nose u donjem delu stomaka, odnosno na toj pupčanoj čakri i smatra se da aplikovanje malahita na predeo abdomena ili male karlice može dovesti do uravnoteženja ne samo menstrualnog ciklusa, nego i kompletno seksualnih organa. Usklađuje ćelijsku i DNK strukturu, poboljšava imunni sistem, stimuliše oslobađanje toksina iz jetre, pa ako imate problem sa tim, ne bi bilo loše da malo nosite malahit, i smanjuje stvaranje kiseline u tkivu, znači ne u želucu, nego u tkivu. Deluje na dijabetes kada se nosi oko struka. Malahit, ne zaboravite, nikada ne treba koristiti za eliksir, malo pre sam rekla, već isključivo kao amulet. Može biti i kombinovani kamen i onda ga zovemo hrizokolom i on se javlja kao bistar kristal veoma visoke isceljujuće vibracije. Hrizokolom znači je deo malahita i odnosno u kombinaciji je kristal sa malahitom i ova kombinacija simboliše celovitost i mir. Položen na mesto neravnoteže, on polako obnavlja balans. Ako se jedan kamen položi na treće oko, a hrizokolom na solarni pleksus, telo i emocije će doći u ravnotežu. Ja malahit ne koristim često u izradi amuleta zato što je vrlo jak kamen. Koristi se zaista samo za specifične slučajeve i za specifične tegobe, ali ukoliko imate bilo kakve strahove, pogotovo strah od aviona ili strah od roditeljstva, bez obzira kog ste pola, preporučujem da naručite amulet od ovog kamena. Vrlo je dekorativan i mnogi ljudi kažu da kada vide malahit ništa lepše u životu iz prirode nisu ni videli. Eto, dragi gledalci, moje ime je Sanja Colja, ovo beše emisija Ko je kriv. Svako je kriv ili niko nije kriv. Iz emisije u emisiju vas vodimo i upoznajemo sa nekim novim likovima, istražujemo neke nove situacije i možda na neki način vam pomognemo da svoj život
promenite, ako ništa drugo. Ono što bih možda žela da vam kažem za ovu emisiju jeste da menjate. Menjajte sve što možete, menjajte sve što vam ne odgovara i ne zaboravite jednu staru pametnu, a to je da se jednom živi. Nemate reprizu. Ja sam Sanja Colja, ostanite lepo raspoloženi.